Noći sam do pola 2 pakovala poklone za moje, svakom sam napisala za koga je. I jedva čekam da vide, nemaju predstavu šta sam im pravila. Nemate predstavu ni vi zato što namerno nisam htjela da snimim da biste vidjeli sada u ovom videu. I oni će sada doći da mi pomognu oko svega što treba da pripremimo za doček nove godine. Jedva čekam da otvorimo! Inače, niko od njih nije znao da ja ovih mjesec jače dana pripremam sve poklone za njih. Pošto ih ima puno, razumete da mi treba dosta vremena i da sve to napravim. Tako da baš se radujem. I ništa, evo sad će oni da dođu. Krećemo sa spremanjem svih stvari koje smo isplanirali za danas. I pošto sam za sve njih napravila po neko iznenađenje, shvatila sam da je mnogo glupo da sebe častim samo jedan korset u kojem sam snimila video, tako da sam sebe častila majčicu, Helenke i sašila sam još jedne Helenke i 2 duksa. To ćete možda vidjeti tokom dana, pošto jedva čekam da nosim nove dukseve, možda ću jedan nositi, ne 2. Da, Helenke su ispale brutalno. Šta kažeš, Cveta? Baš vide uz ove tufnaste papuče. Kako vam se čini? Mama došli da mraz iz prvo boji. Kako teško, sine, pomagaj. Mama, vi ste stvarno ludi, zašto toliko na veliko? I počela sam od hleba, nisam znala odakle da krenem pa kao ajde od nečeg najjednostavnijeg. Sve recepte koje danas spremam imat ćete na linkovima koje ću ostaviti u opisu ovog videa, tako da bacite pogled tamo. Prvo ćemo napravimo spisak, evo današnji dan možemo da počnemo sa trečavom bojom, 31.12.2021. Danas je petak, dan za metak. Znači ovako, samo ništa od metka dok ste svi tu. Žalim se. Čekaj vidimo, znači šta sve spremamo? Hleb, rusku salatu, 2 ture, posne sarme, 2 ture i ruske kape, 2 ture. I vjerojatno još jedno 700 stvari pored, samo što još uvijek nismo svjesni šta ćemo još sve da završimo. Hleb smo delimično uradili, to ćemo nekako onako da ga obeležimo kao skoro gotov. Rusku salatu ništa, posne sarme ništa i ovo ništa. Ajde vidimo šta nam sve treba od stvari da kupimo za sve ovo. Prvo da vidim svoj recept za sarmu, pošto ne znam napamet, tad sam ga izmislila i sva sreća da sam snimila. Da, zaboravila sam bre, treba da spremimo sutra je babi 40 dana. Žito, dobro, znači mala pogača. Žito, proja. Hleb je gotov. Kako je vruće, joj. Ništa, to je to, ostavljamo da se ohladi. Spremili smo makarone za doručak, a ovdje spremamo humus, to je Kiza izrazila želju da je napravim. Ne znam kako ćemo stići sad sve, pošto za ovo treba dosta vremena, ali nema se polako, ajde jedno po jedno. I Mihajlo sprema marinadu. Jer ovo treba da bude tartar? Gdje tu mi rođuje? Dragulina. Užas. Mi smo naseckali salaticu. Svašta ima ovdje interesantno. I polako pripremamo sve ostalo. Pa šta se dešava, čoveče? Šta radite vas dvoje? Vršite inventar. Gledaj. Ha? Klasika od mene, precenila sam se iz ovaj dan, mislila sam da ćemo snimiti i recept za ruske kape, ali stvarno fizički ne možemo da izvedemo i to. Tako da ćemo ih danas samo napraviti, a za koji dan ću izbaciti odvojeno nove ruske kape koje ćemo spremiti posne. Sad ću da spremim rusku salatu. Mama, svaka čast, znači toliko si sudova oprala, ja nisam u životu toliko oprala koliko danas. Ti ne bi morala da perem sudove. Da si se cimala više oko kuvanja, naučila bi ti da kuvaš, ali ja sudove nikad brže neću oprati nego što ih perem. Malo, baš nešto 4 godine i 3 dana, ono. Pa svako što volim da perem sudove, pa imam nešto što volim. Svaka čast. Hvala. Evo, Anđu smo isto zaposlili ovdje. Anđa je stigla umeđu vremenu i sređuje ovdje orahe. Fantastično. Kiza ništa ne radi, šta radi Kiza? Suši kosu. Kiza suši kosu, da ne kažemo ništa ne radi što nam treba. Ali radi šta njoj treba. Tako je. Šalim se Kizo, dobar si. Ajde sečemo krastavčiće za rusku. Meni ostaje humus da završim. Anđelija
napravila rusku salatu, sad ću je da začinim. I idemo na kolače. Bravo, Anđo. Vidiš šta ti je na sred čelo. I ruska je spremna. Ajde, stavi ovo sad u frižider. Ili ima mjesto ušte? Ajde. Ne znam da li ima domaćice koje je ova sveska sa receptima čista. Da se ne vidi trag svakog spremljenog recepta. I spremamo konačno fil za naše divne ruske kapice. I evo dok mama pravi ove... Mene da mešaš. Molim te, ne. Korice. Ne volim. Ja ću da umutim fil. Prvo ćemo margarin da umutimo. Super mi muti ovaj margarin. Divno. Predivno. Ti se sviđa? Dođi, bez Sunce ti... Evo kako je lepo. Moram da ti Predivno je. Baš mi je drago da ti se sviđa. Ajde. Znate šta se desilo? Samo da isključim ovdje mikser. Zaboravila sam da stavim šećer u kolače. Znači... Strašno. Dosta su bljutavi i ne znam šta ćemo sad. Nemam pojma. Pa nisam stavila šećer u ovo. Znaš kako je odvratno. Bljak. Jaj, stvarno. A u šta, ove crne? Pa da, u ovo testo. Pa nemoj to da probaš, probaj ove ostatke. To ćemo sve nabaciti u đubre. Baš je se. Karton da je. A film je zagoreo. Divno. Ništa, dogovorili smo se da napravim ponovo još jednu turu zato što je ovo baš odvratno, stvarno ne može se jeda. Ovog puta ću staviti šećer. I nadajmo se da mama neće gledati ovaj snimak jer je 10 minuta kombinovala i pokušavala da napravi oblike. Napraviti oblike da ne vidi da smo mi bacili sve. Sad ću od ovog paketa da napravim da se ne izlaži. Čekaj, pitam gdje se za smeće staviti. Jo, stvarno mi je žao. Znači da probali da bacili. Pa ako napraviš od ovih drugih ponovo oblike, reći ćemo da je sve super. I da smo iskoristili. Čime pravi ovim? Da. Snimaš. Čuti. A vidjet će snimati. Sad se... Pa si. To mi nije malo zabavljeno. Nagledit će snimati. Dobro, reći ćemo i ajde. Šta mi je žao, toliko se potrudila da se... Mislila sam rekla ko je bacio kolač. Ja si tebi učinila. Jezivo. Straži. Mama, moram da ti saopštim nešto. Što? Bacili smo sve ono što si ti sekla. Bez šećera. To se valja. I da vidimo kako napreduju kolači. Jesi sve pojela? Wow! Da me zezaš, Fanđo. Svaka čast. Predobro to radiš. Baš si pedantno. Divno. Anđa koja je uflekala sve oko sebe. Nemoj da zezaš, znaš kako je teško to sad namazati. Ajde, sad ću da snimim baš. I Anđa je napravila fantastične kolače. Divno izgledaju, rekla je da neće stavljati ozgo čokoladu, mrzije. I baš su nekako vazdušasti, ali ostalo nam je mnogo fila, tako da morat ću da preuredim ovaj recept. Pa ćemo onda lepo snimiti kako treba. Da i vama ne ostaje ovoliko fila. Baš su super. Probaj. Ja sam već zgutala na 3-4 komada da nisi ni znala. Aha. Baš kida. To je štraf. Joj, strašno, vidiš šta ti je tetka uradila. Baš je dobro. Da vidimo, kako te našminkala? Pa ti počeo. A zažmuri. Dobro, ajde tvori oči. Ja hoću crnog lajna da mi se... Tebi stoji lajner kao meni. Znači pa kao, lepša sam 10 puta bez... Ti? A ti? Kako se vidi? A kako Zorici stoji? Pa nijesmo probali, mogu sad je probati. Ajde sam da... Cveta, od tebi kako stoji? Što čekate? Ajde poklon, hoćete da otvorite? Ajde! I došao je moment da vidimo kako će da vam se
svide pokloni koje sam pravila više od mjesec dana da bih vas sve iznenadila, pošto vas ima pun kurac. Lakše ono kao imaš jednu sestru, napraviš joj nešto, kupiš joj i ćao zdravo. A ovako, brate, nikad kraja. Šalim se, baš mi je bilo zadovoljstvo da vam napravim poklone. Nije ništa spektakularno. Kako si uspela kada smo ti dolazili svaki dan? Pa, radila sam do 2 noću svaki dan. Srećica, zavolit ću te posle ovog videa. Šta je, Kiki? Šta? Pa ti nisi normalna. Šta je? Mama! Molim. Hoćeš da uzme bebu? Mama! Mene zajebala. Ti nas zajebala. Ajde sad ovo, ajde otvaramo. Čekaj, ja Gospode dragi. Ja, što je lepo. To će prvi. Pa ti stvarno nisi normalna, leba mi. Imamo isto da se ne svađamo. Da! Ajde, što čekaš? Ma iscepaj, ajde, šta? Vidiš, to je težak. Ja, što je lepo. Hvala vam. Ništa. Ja sam ga na pačke otvorila. Vidi! Imam nešto čisto i novo. Obrana je prvala. Ne brini, skupit će se za 4 broje kada budeš probala, tako da ono... Ja, Marija si sve ovo ti smislila Hvala, i šila. Maki, ja ne mogu da... Da, a ti šta čekaš? Wow, bit ćemo iste! Ja, vidiš što je dobro, čoveče, da li za... Ajde da probate. Ajde, kideš život. Marija, koliko ti je dana trebalo da ovo uradiš, Marija? Pa, kažem ti. Ja ne Anđo! mogu da verujem. Mislim da će se krasti stvari, ipak. Mislim da će zakaz zbog... Ti kradeš sve u svemu, tako U da... skapu, skapicu će morati da pozajmi ponekad. Da vidimo. Da, u skapu ide Anđin ide duks. u skapu ovaj duks. Malo sam tu udarila. Nema veze. Da vidimo kako ti stoji. A, brate. Wow, Bravo. ja, Jo, kako ti lepo stoji. Ajde, E, tako. ekstra. baš si ko fuksa. Isprozimo me, brate, bez da smo počeli. Mogu ja da nosim ovo sada? Možeš. Anđo, kako ti se čini ta kombinacija? Pošto je Kiki, ona je predložila da bude tako ljubičasto žuto, Baš je dobro. ali nije vidjela kako će da ispadne na kraju. Pa ispalo je bolje nego što sam Jo, nadala. što ti je dobro. Prelepo je. Dobar, Ovo, kako je originalno, nisam nigde videla ovako. Baš i ne shvatiraš. volim te, Seko. Ajde bre. Nemoj da je uzimaš dusić. Sine, ti si jedini koji ove godine nije dobio poklon od mame. Ali Mama dobio nije je stigla. nas svi, po dolog Seku, peku. Vrh. Hvala, Maki. Ništa, nema na temu. Srećna 2022. Kako je? To, Kiki vas je častila materijal, ja sam vas častila što sam to napravila. A mi vas Tako častimo da- što ćemo nositi i reklamirati. I sarmice su gotove. Poslali smo mojima šerponu, a za nas je ostalo u ovom zemljanom. I... Ajde da probamo, ljubavi, mrtva sam gladna. Ajde. Kako miriše. Baš dobro miriše. Znam, metrički sistem. I ljudi, nakon što su otišle tetke kući sa mamom, mi smo seli da malo odmorimo posle onoliko spremanja hrane, znači stvarno sam pretarala kao i obično. I odlučili smo da sada pustimo Vičera, da gledamo seriju i sigurna sam da ćemo zaspati dok ne dođe 12 sati, sada je negde... Koliko mi je sati? 9. Sada je 9 sati, ja sam u fazonu da mi se već uveliko spava. Vjerojatno nećemo dočekati novu godinu budni, ali pogledat ćemo sada koju seriju i mislim da je to za danas. Šta ti misliš? Da pojedemo bebu! Neću se da smijem. Nadam se da ste vi lepo proveli ovaj dan i da niste cijel dan kuvali i spremali hranu i onda pojedete jednu sarmu i kao to je to, bre, ja sam se, onda cijel dan se tamo cimamo. Ne, ali stvarno ispalo je sve vrhunski, hrana je savršena i od narednih dana ćemo odmoriti, tako da sam ja malo onako mu ga dala po tempu da sve to stignemo. Nadam se da ćete ovo lepo večer provesti u krugu porodice ili u krugu prijatelja ili kako god da želite i da ćete se lepo provesti, to vam želim svim srcem. Mi smo se odlučili za ovu varijantu zato što nam je nekako najljepše da budemo na toplom kući i da uživamo grleći se. Šta radiš to?
Moram nešto da vam priznam. Ljudi, svima sam sašila po neki poklon za Novu godinu, osim bebi. Znači, njega sam potpuno zaboravila u ovoj priči. Iscimala sam se toliko da sve njih usrećim, zato što dugo vremena nisam mogla ništa da im šijem zbog bebe, zbog porođaja, zbog svega toga. I baš sam presrećna što sam sve uspela onako da iznenadim. Iskreno dobili smo baš mnogo garderobe, pa ono kao rekao šta sad da mu pravim nešto. Ali za koji mesec stvarno moću mu napravim neki duksić, neku majčicu, nešto ćemo da iznenadimo i ovu malu bebu. Bravo! Uživajte mi, budite srećni, nasmejani i tako veseli, uđite u novu godinu i želim vam ostvarenje svih želja, da budete najsrećniji, voljeni, zdravi, nasmejani i želim vam da ostvarite sve svoje želje u novoj godini. Smiri se više bre, da poželimo ljudima srećnu novu godinu. Srećna nova godina i vidimo se za koji dan. Ćao!